vreme godišnjih odmora urbani ljudi biraju da se druže sa prirodom. Zdravlje na tanjiru, vazduhu i vodi. Neke pokrene da promene model života i da se otisnu u avanturu. Živeti stalno u skladu sa prirodom. O svojim iskustvima u ovom izdanju Znanja i manja govore Slaviša Prokopović iz Leskovca. Lov ga je doveo na Staru planinu, sada ovde njegova porodica zna da ugosti i 300 putnika namernika. Stanići u Melencima sa 3 fakultetske diplome čuvaju ovce. Žive svoje beogradske studentske snove i šire porodicu. Slobodan Marković, pčelar, iz Ćelija kod Lazarevca, razumeo je da je zadruga za druga. Tako je krenuo Roj na dar. Mališani vaspitači ovdaništa Povratak prirodi iz Zemuna uče da vole i čuvaju svet oko sebe. Leskovca pronašli ovaj raj na zemlji. Tu je reka, ovde Babin zub i ovde blagostanje. Drago mi je da ste tu kod nas, da vidite kako mi živimo na selu. Jel, evo jedan, da se druži ne, sa nama. Želi da se druži, to je jedna mala kobilica, godinu dana stara. Došao sam u lov. Veliki ljubitelj sam prirode, lova, zaljubljenik u prirodu i jednog dana se rodila ideja da dođem na Staroj planini. Kako sam došao, bukvalno više nikad nisam otišao sa Stare planine. I tako od jedne trgovačke porodice u gostitelji. 2009. počinje država da gradi hotele gore na Staroj planini i meni, više sinu nego meni, i ja sam znao ko će morati najviše da radi, više sinu ideja da počnemo da radimo eto selo, da počnemo da građimo. Već smo imali završen bazen, jednu kuću, krećemo sa gradnjom. I 2010. 11. već počinjemo onako blago da krećemo sa... I kako su vas primili ovde meštani? Pa znate kako, iz početka jako dobro. Kasnije, koji god je uspešan, nažalost, kod nas je odmah neprijatno je. A nisu razumeli konjiši, da možda može od ovog prostora se napravi biznis i da se proširi? Znate kako, da ja sam 93. došao. Prvi put ovde je bilo nekih 5000 ljudi. Svako brdo je imalo svoju kuću. Svoje malo stado ovaca, već su počeli da se sele, raseljavaju, a do 2009. je potpuno umrlo. 2009. ulazi država, počinje da se gradi i vraća se život. Nažalost, sporo, malo je nas koji smo rešili da radimo. Ja radim 20 sati dnevno. Pa onda dobiđemo vašu farmu, da vidimo u stvari gde se pripreme hrana za goste, a već možete da smestite 200 ljudi. A Boga mi 200 ljudi. Jedan hotel, drugi, vila, pa iz Bugarske. Naravno iz Bugarske, mada dolaze i naši gosti. Priroda je čudo, vidimo kako svi mogu zajedno, a što mi ne možemo. Apsolutno, pa znate kako, oni znaju, svaki jede svoju hranu. Mirne su, krotke, imaju dovoljno hrane, imaju dovoljno te biohrane. Pogledajte koliko je tu trave. Sad je to popašeno, za 10-15 dana idu na drugu lokaciju. Na drugu lokaciju je već trava do pojasa. I oni vama prave u stvari jednu lepu lidu. Upravo tako. Tu nema gram đubriva, ima tamo gde sadimo paradajze, gde sadimo papriku, tako da neke svoje potrepštine za svoje potrebe. I to je potpuno... I stanište je u prirodnom ambijentu, sve je drvo. Sad su na stanište koje najmanje odgovara etno selu. Blizu su, sad se sele na drugu lokaciju, na jesen opet na još jednu i onda dolaze opet u zimsku lokaciju. Ovo je u stvari zimska lokacija. I vi u stvari pratite i prirodu, kako ona živi, tako i vi živite. Mi moramo da pratimo prirodu. Nažalost, u stvari na sreću, onaj ko ume da prati prirodu, on nikad nema problema. Uvek to mora da bude kako valja. I ovdje je planiran ribnjak. Tu je planiran ribnjak, tu je planiran lep etno restoran za više ljudi, da budu baš u samoj prirodi. Tu će ostati samo konjići. Svinje ćemo raseliti tamo na drugoj lokaciji, da nam ne mirišu, ipak svinje malo da je neprijatan miris. Ali to su mangulice, to je zdrava, prava, zdrava hrana.
Etno domaćinstvo Srna čuva tradiciju i kulturu od trpeze do plesa. Iz Knjaževca, iz Doma kulture, gde inače i vežbamo u Domu kulture, smo već 12 godina. Imamo 4 grupe, do 10 godina, onda do 15, srednjoškolci, studenti i imamo grupu veterana. Ja sam Marina Krstić i meni je folklor jedan od vrlo zanimljivih zanata koji se prenosi s kolena na koleno. Ja sam Damir Petrović, ja volim folklor zato što idemo na mnogo putovanja i zato što je to tradicija iz starih vremena. Ja sam Anđela Stojanović i volim folklor zato što je to narodna tradicija i što se prenosila isto tako od starih vekova do ovih sad. Ja sam Petra Micić i volim folklor jer stičemo nove prijatelje. Evo da predstavim kako se u našem kraju pravi belmuž i kako se ovde koristi od davnina. Naš brdski, planinski, domaći sir se proizvodi i od toga mladi sir se koristi za belmuž. Pa sada možemo i da počnemo da pokažemo kako se kod nas to servira za predjelo, za naše goste. Evo ja ću da stavim prvo mlad sir. Evo sada se već otopio sir. Dodat ćemo malo brašna, kukuruznog, belog domaćeg brašna, pošto se to pravi sve sa isključio domaćeg proizvoda. Dobro nam došli. Evo belmuž, domaće proizvode. Koliko gostiju možete najviše da ugustite u jednom trenutku? U jednom trenutku možemo negde 200-210 ljudi. Pa ima li toliko hrane ovdje? Kako da nema? Pa videli ste koliko životinja ima. A po nekoj našoj računici 40, pa možda i 50% hrane naše mi sprejemo. I gde kupite ostalo? Ostalo kupimo sve u selu. Ili oko sela, nešto moramo da kupimo do Pirota. Nemamo mi neki veliki asortiman hrane. Pa ovo je to blago zbog ono, koga ljudi ovde dolaze. I da sačuvamo u stvari tu recepturu da ona ne nestane, jer bi to bilo greota. Ali ako dobijemo rezultate ili na, ovo razumemo kao jedno ogledno dobro i ogledno imanje, jel ne može ta neka energija stvaranja da se širi koja daje ozbiljan prihod, jel ne biste se vi širili? Da se mi razumemo, da nemam prihoda ja ne bi radio. Ja imam prihod od one jedne kokoške koja danas nese to domaće jaje. Ono nije više 10 dinara, ono je 20 dinara. Ako ga ja prodam u kafanu, ono je 40-50. Ja imam sigurno, tu su ekonomiju, tu su svinje, tu su krave, tu je prasadi i svega drugoga. Ali je problem u radnoj snazi. Mi nemamo sa kime da radimo. Malo je nas zaljubljenike, malo je ljudi koji hoće da preda sebe. Hvala Bogu, imam ih 12-oro, od toga su svi bukvalno za to da radimo, imaju dobra primanja, nijedan od tih koji su stalni nema ispod 50.000 platu. Thank you.
Slavišini gosti vole da obiđu Babin zub, vodopade Stare planine i manastire riznice duhovnosti i znanja. Lekovito bilje je dragocenost ovih visina, zdravlje je i način života. Čist vazduh, zdrava hrana, lepa priroda, romantična je slika života na selu, ali sve to nije i garancija dobrog zdravlja. Istraživanja pokazuju da žitelji sela imaju više problema sa zdravljem od gradskog stanovništva. Kod lekara? Da. Zbog čega? Pa sad za lekove. Za lekove? Za lekove i izberim pritisak i to je to. Nekad proverim i šećer, nekad, ja sam šećeraš, tako da imaju oni proveravaju šećer. Došli smo zato što sam osjećala neku kao vrtoglavicu, ne znam, u glavi mi nije bilo. I kad legnem da spavam, ono, stvori mi se neki mrak pred očima. Ambulanta u selu Krupac, čekaonica puna, jer u letnjem periodu lekar dolazi samo dva puta nedeljno. Pa u principu ovo je staračko stanovništvo većinom. I njihovi glavni problemi su vezani za bolesti srca i krvnih sudova, znači povećanog pritiska i drugih srčanih tegoba. Naravno, tu su i problemi sa slabom cirkulacijom, da kažem, i tako uobičajene neka patologija. Pritisak varira, dva puta sam već bila u bolnicu, nosila sam kolter da se vidi šta je uzrok. Pa imam trombozu noge, treba da stavljam protezu na koleno. Svašta. Kakav vam je pritisak? Pa pritisak u zadnje vreme nije baš jedan. Što se tiče krvnog pritiska konkretno, znači izbjegavanje pre svega slane hrane, gaziranih pića i što je po meni možda najbitnije svega fizička aktivnost. Znači redovna, kontrolisana, dozirana fizička aktivnost čak i ovim našim pacijentima koji su nekim, da kažem i 80-im godinama, preporučujemo neku laganu šetnju, što je po meni najbitnije. Vi imate 4 stacionarne ambulante, ali imate veliku površinu pokrivate. Kako se brinete o pacijentima koji žive u brdskim predelima i koji nemaju ambulante? Naš prioritet u organizaciji ove terenske službe naše iz Doma zdravlja je upravo da na adekvatan način opslužimo ova udaljena mesta koja čak nemaju ni svakodnevni javni saobraćaj koji bi im učinio Dom zdravlja dostupnim. Da li se u vašoj porodici brine o zdravlju? Naravno. Kakva je ishrana? Pravilna ili... Vodimo rad, normalno. Čim se bavimo poljoprivredom, to je sve na prva klasa. Pa, da li je to paprika, pasulj, bilo šta, kupus. Tako da, to je sve zdravo. Na prvom nivou zdravo. Tako. Čist vazduh i lepa priroda nisu dovoljni za očuvanje zdravlja seoskog stanovništva. Neophodno je raditi više na preventivnim programima i podizanju zdravstvene kulture. Zemlja u kojoj teče med i mleko. Ova stara izreka odvajka da je sinonim berićeta i blagostanja, a med slatkog i zdravog života. Plašio sam se pčela mnogo, ali voleo sam. I oblačio sam se kao kosmonaut i šta nije to bilo, dok to jednog dana samo po sebi nije škiljilo. Ja sam se uplašio kad sam vidio da radim bez rukavice. I sad više ne problem. Hoće li pčele oživeti domaćinstvo? Da, meni je jako zdravo kad dođem kući i to me malo i odmori, dođem iz Vreoca s posla gde je zagušljivo i dođem ovde jedno zelenilo i zvuk pčela. To me daje ovako jedan život
Šta vam kažu kad dođete popodne? Pa obraduju se, ujedemo po jedno dve, tri, a neće više. Srbija je za pet meseci ove godine izvezla meda u vrednosti 4 miliona dolara. Ipak, ukupni prošlogodišnji izvoz je samo 1,2% uvoza Evropske unije. Domaći med konkuriše Kini, najvećem proizvođaču meda na svetu, ne samo cenovno, već i kvalitetom. U Zavodu za intelektualnu svojinu, geografsku oznaku porekla, već imaju homonski, fruškogorski lipov, vlasinski, đerdapski i od 2012. godine kačerski med, čiji su nas članovi istoimene opšte zemljoradničke zadruge u Lazarevcu dočekali. Projekat Kačarski med finansiran je sredstvima Evropske unije. Realizovala ga je Privredna komora Beograda uz podršku opštine Lazarevac. Od 2010. sa idejom kad je nastala, do 2012. radilo se na obuci pčelara. Negde oko 130 pčelara je prošlo kompletnu tu obuku. To su opštine Lazarevac, Ljig, Mionica, Valjevo, Aranđelovac, Gornji Milanovac i UP. U ovih prethodnih nekoliko godina, svake godine, ali slobodno mogu da kažem od 2016. 2016. smo pobednici na Novosadskom sajmu poljoprivrede, 2017. i 2018. 2017. i 2018. godine smo apsolutni pobednici. Nismo dobili samo zlatnu medalju, nego smo i apsolutni pobednici u kategoriji meda. Kačarska oblast se prostire na oko 1000 kvadratnih kilometara. U Šopićima kod Lazarevca pčelari već 28. godinu Dragan Simić. Kaže da sistem kontrole proizvodnje kačarskog meda počinje od samokontrole. Prvi ja to vršim kontrolu, znači košnice koje su sertifikovane u kačarskom medu, one su tako reći i organska proizvodnja meda, znači ne možemo nikakva hemija, ništa. Tretiranje košnica ide, šta ja znam, građevnjacima, pa onda to čišćenje odvarova. Prvo krećemo sa građevnjacima, idemo oksalnim kiselinama, mravnim kiselinama, tako da košnice ne tretiramo nikakvim hemijama. U ćelijama kod Slobodana, koji proizvodi oko 200 kg kačarskog i 1200 kg drugog meda, naučili smo da je za pčelarenje dobro imati novca, ali ta činjenica nije presudna. Pa potrebna je ljubav. Ljubav prema pčelama ili, što bi mi rekli, prema narodu. Mi zovemo pčele narod. A ne samo ljubav, ona prema novcu. To mislite neki naši kolege. Koliko ću prodati, pošto će biti med i koliko će zaraditi. Znači, mora se računa i na loše godine, i na dobre godine, i otprilike to ima zarade, ali nije neka velika zarada. I šta su vas pčele naučile? Pa naučile su me da sam radan, da sam brižan, da sam marljiv. Naučile su me dosta njihov sistem rada, bene se čini da sam i ja nešto to primenio kod mene. Slobodan je prvi roj dobio na poklon i od tada on svake godine daruje po jedan roj pčelaru početniku, jer zadruga je pčelarenje za druga. Jedne godine sam, ja kad sam hteo da se otrgne malo, imao sam 5-6 košnica i obećao sam komšiji roj, a te godine sam kupio 10 rojeva ja. A sam obećao i nema veze, i za pčelarije, hvala. Da li pčele mogu da ožive i manje staro više od 100 leta? U selu Liplje, koje je ime dobilo po lipama, a nedaleko od Kačarske reke, Slobodan se ozbiljnije posvetio pčelarstvu pre 3 godine. Iako se sa pčelama druži od malena, mašinski inženjer prve košnice ofarbao je na nagovor kolega sa posla. Početnik treba da počne sa 3 do 5 košnica i da se kasnije proporcionalno razvija. Mlađi trebaju sporije, a stariji, pošto su već stariji, treba da idu malo brže. 3 do 5 rojeva ili gotovih društava, znači moguće je kupiti u proleće gotova društva koje će iste godine doneti med. To je malo skuplje, a rojevi su jeftiniji, tako da sa finansijske stanovišta bolje je uzeti rojeve. Neka tržišta cena bi trebala da bude ne manja od 700 dinara. Pravi med, znači koji je da kažemo i lekovit i koji sastavljaju super hranu. Došli smo do kraja sad, ta zadruga je oformljena. Proizvod je utržen, znači sve, već. Ali je problem samo prodaj. Kada zadrugari donesu med, kontroliše ga CID, zatim se filtrira, zagreva i homogenizuje nekad i do 16 časova. Još jednom filtrira i kompjuterski puni u teglice sa RS brojem. Iz ovog meda stoji prvo pčelar,
kao garant, drugo, stoji zadruga i treće, stoji država. Država nam je izdala ovu markicu i ona nas kontroliše. Mi u toku godine imamo nekoliko kontrola, ali minimum dve kontrole. Da li radimo po standardu, po sertifikatu i da li radimo po HACCP sistemu. Ovaj med može u svakoj prodavnici da se proda, može, da kažem, i ovako od ruke do ruke. Možete da kupite med i ovdje kod nas u zadruzi. Da li može da se izvozi? Ne možemo još uvijek da izvozimo ovaj med jer nemamo taj izvozni broj. E, to nam je ideja u narednom periodu. Samim tim ćemo pospešiti malo veću proizvodnju kod pčelara, jer će imati tačno i znaće svoju cenu po kojoj će dobijati za taj med, otkupnu cenu će znati, a mi ćemo pospešiti to da malo zaposlimo nekih 10-15 ljudi koji će raditi ovdje u ovoj zadruzi. Kačarski med se promoviše i u okviru Saveza Original Srbija, a sa nestrpljenjem se očekuje i otvaranje pogona u Rači, Naš med, za prikupljanje i plasman meda, koji je inicirao SPOS, projekat vredan 834.000 evra. Razlog je jasan. U proteklih 10 godina kilogram meda u Španiji, na primjer, dostigao je cenu od 6,25 evra, a cvetni med u Engleskoj košta više od 15 evra. Evropski standardi ukazuju i na to da profesionalni pčelar mora da ima najmanje 150 košnica, a takvih je u Evropskoj uniji samo 4%. Procene su da u 80% pčelarskih porodica u Srbiji nema ko da nasledi ovaj posao. Ipak... Mene ponekad drugari pitaju da li je to teško, ja kažem, pa kad se navikneš nije, ali u početku malo jeste. U Srbiji pčelari više od 15.000 ljudi. Istraživanja su potvrdila da upotreba pčela u oprašivanju povećava prinos i do 100%. Veća proizvodnja i izvoz meda zasladili bi srpsku privredu, ostvarili Anđeline snove i želje onih koji bi da daju svoj doprinos zemlji. U Ministarstvu poljoprivrede najavljuju da je u toku završetak aktivnosti na dobijanju sertifikata za izvoz kukuruza na tržište Kine i Indonezije. Otvaranje novih tržišta je bitno jer se ove godine sa oko 900.000 hektara pod kukuruzom očekuje bogat rod. Kukuruzu pogoduju smene kiše i sunca, usev je prošao fazu metličenja, klipovi su dobro oplođeni i počinje nalivanje zrna. Proizvođači koji su obavili kompletnu agrotehniku mogu očekivati rekordne prinose. Dosta padavina ne pogoduje suncokretu. Vizualnim pregledom suncokreta stručnjaci prognozno-izveštajne službe Vojvodine registrovali su prisustvo simptoma mrke pegavosti suncokreta, a simptomi ove bolesti se uglavnom registruju na donjim listovima. Također se uočava i bela trulež na donjem delu stabla. Na razvoj bolesti utiču rokovi setve, broj biljaka po jedinici površine i plodored. Do kraja avgusta očekuje se završetak svih radova na kanalskoj mreži u Vojvodini iz programa sufinansiranja, a koji su započeti sredinom prošle godine, saopštavaju u javnom preduzeću Vode Vojvodine. Ukupna vrednost ovih projekata je 900 miliona dinara, a najviše novca 413 miliona dinara je uloženo na području Bačke. Dodatna sredstva iz programa sufinansiranja omogućavaju da se godišnje očisti 2,5 do 3000 km kanalske mreže, navode u Vodama Vojvodine. Poslednji par orla krstaša u Srbiji othranio je mladunče koje ovih dana je prvi put poletelo iz gnezda. Ptić je ženka i dobilo je ime Nada. Članovi Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije su 4 mjeseca čuvali gnezdo na lokaciji u Severnom Banatu i obezbeđivali neophodan mir porodici orla krstaša da izvede mladunče. Cena kukuruza na produktnoj berzi u Novom Sadu bila je protekle nedelje oko 15,5 dinara za kilogram. Cena pšenice je nešto viša i za onu sa najmanje 12% proteina tražilo se 17 dinara za kilogram. Cena soje je bila 39,5 dinara za kilogram. Cene su bez PDV-a.
U porti manastira Kalenić od 26. do 29. jula biće održana 49. po redu najznačajnija kulturna manifestacija u opštini Rekovac, Prođoh Levač, Prođoh Šumadiju. Tradicionalno, centralni deo manifestacije biće održan u porti manastira Kalenić, gde je organizovano svečano otvaranje sabora uz prigodan scensko-muzički program pod nazivom Kalenić pamti, posvećen stogodišnjici od završetka Prvog svetskog rata. Klimatski uslovi više utiču na naš uspeh u uzgoju biljaka nego naša lukavstva u agrotehnici. Kukuruz je u dobroj kondiciji. Svojstvo pojedinih hibrida je da rano otvaraju vrh klipa, a to pomaže razvoj štetnih patogena. Plesni najviše. Ovo će biti godina soje, ali će nam pokazati da razlike u agrotehnici pod istim uslovima klime i zemljišta doprinose razliku u masi zrna. U sezoni 2018. godine prinos pšenice je dobar, ali sa manje zrna za hlebno brašno. Stručnjaci kažu da su četiri uslova koja određuju naše ponašanje u uzgoju i trošenju pšeničnog zrna. Prvi, plaćanje zrna prema kvalitetu, da razdvojimo hlebno od zrna za ishranu stoke. Drugi, kontrola troškova uzgoja. Treći, prodajnu cenu pšenice određuje kvalitet i njena energetska vrednost. Za sejače pšenice treba da važi ovaj odnos energetskih vrednosti hlebnog zrna i pogonskog goriva D2. Litar hlebnog zrna pšenice ima 10 megadžula, pogonsko gorivo D2 50 megadžula. Četvrti uslov je kreditiranje proizvodnje pšeničnog zrna. U ishrani stanovništva više od 60% energije je iz hleba. Kakvo brašno, takav hleb. Dok traje ovo još uvek varljivo leto koje ume da donese mnogo problema našim domaćinima, dobili smo poziv da obiđemo jedno lepo vojvođansko selo. Oj Melenci, selo moje drago. U tebi mi sve sad moje blago. Nisam hteo u grad da se selim, nisam hteo niskim da te delim. Vinogradi lepi i kitnjasti, o jeseni puni su nam slasti. Preko puta mi imamo banju, lepoticu u novom izdanju. Oj Melenci, selo moje drago, u tebi mi sve sad moje blago. Ostajem u Srbiji, ostajem u Melencima, napisao je Nikola Stanić u mailu našoj redakciji. Nikola i Tijana Stanić diplomirani su ekonomisti, a sada već i roditelji Bogdana i Viktora. Na studijama u Beogradu počeli su da sanjaju san o budućnosti. Ipak, srce i želja vratili su ih u rodni kraj. Od trećeg razreda srednje škole smo u vezi i sve je stvar dogovora od tad pa sve do današnjeg dana. Kako smo završili srednju školu, upisali smo ekonomski fakultet u Beograd, završili smo tamo, kažem, igrao sam košarku 15-ak godina. Postojale su razne opcije da se ide za Ameriku i tako. Preko košarkaške lopte smo imali razne mogućnosti da napustimo zemlju, nismo to odradili. Zatim po završenim studijama smo takođe imali nove šanse da odemo u to inostranstvo. Opet nismo, dogovor je bio nekako da probamo da počnemo život na selu zajednički. Evo, ovo je rezultat tog dogovora i hvala milom Bogu, ide lepo za sad. I kad je odlučio da će da odustane, da neće da ide u klimu, da neće da ide u inostranstvu, zajedno smo odlučili da ostanemo i da ovde gradimo porodicu na selu. Ovde su nam roditelji velika pomoć, kako njenih roditelja, tako svojih i hvala im na tome. Nekako odrastanje na selu sa životinjama, sa drugom decom, igranje na ulici, videli ste kakav je bio doček. Mislim da je to za sad i za neki naredni period
bolje za decu, kasnije ćemo lako se opredeliti za neki grad ili za šta već, kako život bude tekao, mi ćemo se tako i ponašati. Sport, Zrenjanin, Novi Sad, kako već bude moralo tako, ali za sad, za ovako, ovaj period kad su oni mali, mislim da je selo najzdravija sredina za njih. Vrlo brzo Stanići su znali da ako žele da žive na selu i od svog znanja i rada, moraju što pre da počnu nešto. Uz pomoć deda Milana, koji je sam nekada držao ovce, 2012. godine kupuju prvi par ovaca Ile de France. Danas je to već malo, ali ozbiljno stado o kome brine cela porodica. Još dedin deda je držao ovce, tako da generalno uz njega, uz oca, uz brdo literature, čitanja foruma, hvala internetu, saznao sam za Ile de France rasu i da kažem da sam se i na prvi pogled u nju zaljubio, a kada sam video koje su njene prednosti, shvatio sam da nisam pogrešio. Od konverzije hrane do broja jaganjaca, prirasta, mlečnosti, mislim da uz ovakav sistem rada, dakle, uz štalski odgoj, da daje vrhunske rezultate. Kako bi sačuvao genetiku, a napravio stado po svojoj meri, Nikola je isprobao nove metode osemenjavanja laparoskopskom metodom i to kao prvi u Srbiji i među prvima na Balkanu. Seme koje se koristi, kaže, mora biti vrhunskog kvaliteta. Bilo je izuzetno uspešno. Smatra se da je 70% uspešnosti, koliko se odradi recimo na 10 ovaca, ako 7 ovaca ostane sjagnjeno, to osemenjavanje se smatra uspešnim. Imao sam sreću da su prva 2-3 puta kod mene bila 100%. Tako da, doduše, relativno mali broj je bio koji je osemenjen, pa onda možda je to razlog, možda hrana, ne znam, ali prva 2-3 puta su bili odlični rezultati, a ukupno smo 7 veštačko osemenjavanje radili. Svako sledeće osemenjavanje koristili smo sve bolje govna, seme iz Francuske, odnosno od francuskog govna smo koristili, svaki put sveža nova linija. Kako bismo, vršili smo selekciju i ostavljali smo najlepše i najbolje ženkice. Da smo drugačije radili, vjerovatno bi ovaj objekat bio pun Ile de France, trocifren broj bi bio, ali smo odlučili da idemo polako i kvalitetno i mislim da se rezultati vide. Procena Stanića je da jedna četvoročlana porodica može lepo da živi od 70 ovaca. Kaže da mu je ova vrsta osemenjavanja veoma pomogla, ali sada ima svoje ovnove i među njima Laleta koga je uzeo ove godine. Deda Milan, iako u 80-im, najveća mu je podrška i pomoć. Kako vam se čine ovi mladi farmeri? Pa dosta su uspešni i što mene zanima i rado je da se zalažu puno. I onako profesionalno rade to. Sve se mnogo izmenilo. Što nama je bilo nezamislivo, to je sad sam doživeo da vidim. Znači, sorte su bile razne i šta ja znam. Međutim, sad se postavilo da su ovo najbolje rase, da imaju najbolji ragman mesa i šta ja znam. Nisu zahtevne za nekom hranom i tako, da ima to sve svoje. A koje rase ste vi uzgajali? Pa mi smo držali domać tigajih. E sad, da vam ja ne bio zamorao i da pametujem, bilo je posle te Somborka, te ne znam, Čokanska, te bilo više rase. Da mislite da su napravili dobar izbor što su ostali na selu i što rade s ovcama? Nikad čovjek nije siguran u ovom društvu šta je sigurno i šta je trajno. Dobro je, od nečega se mora živjeti i raditi, ali koliko je sigurno i koliko će dugo trajati, ne znam se. Vidjet ćemo. To ćemo vidjeti, ostaje da se radujemo i da se nadamo. Iz kuće Stanića ne možete da odete, a da ne primetite divne mozaike i akvarele koje u slobno vreme radi mama Zorica. Žena na selu ima vremena i tekako, samo je stvar organizacije. Znači, što ste bolje organizovani, vi više ispunite ono vreme što vam je slobodno, stvarno ispunite sebe. Tako da može da se i bavi umetnošću i da se bavi, da pratite sport. Recimo, kao ja što sam svoje deco pratila, i jedno i drugo dete, bavili su se košarkom, i jedno i drugo, Ivan i dan danas se bavi profesionalnom košarkom. Znači, ja sam bila mama koja je pratila utakmice, koja je vozila decu na treninge do Zrenjanina, uglavnom, ja sam bila
sve samo nisam ovde, mama sa sela bila bukvalno. Nedaleko od Stanića živi Dragomir Davidov, zvani Čutura, vrhunski umetnik u odgajanju svinja, poznat ne samo u Srbiji, već i u regionu. Na njegovoj farmi proizvodi se priplodni materijal, izdaje se pedigre za svinje, a Dragomirove na sajmovima uvek osvajaju zlatne medalje. Kod njega uvek ima između 40 i 50 krmača, 300 svinja i oko 200 prasića, jedan je od retkih koji opstaje u ovom poslu. Selo je bilo okrenuto prema svinjarstvu, iako sam u svaku peta kuća bavio u ono vreme 70 godina svinjarstvom, međutim nije bilo proizvođača priplodnih svinja, samo ja sam bio u tom poslu najuspešniji. Probali su neke, ali nisu uspeli u tom poslu. Recimo mi 70 i negde 7. 8. godine isto sam imao znanje i manje selo. Tada je moj direktor i ja sam isto učestvovao u tome kao mlad onda u ono vreme. Mladić. Mi smo tada imali 17.000 tovljenika smo isporučili, oko 2.000 goveda smo isporučili, bikova i oko 3.000 jaganjaca smo isporučili. Danas to selo nema ništa. Danas nema to selo da li ima 1.000 tovljenika, to selo danas da li ima 100 bikova. Čak nemamo ni stočnu rampu gde naš seljak danas da može da izmeri jednu svinju, nema gde. Dragomir kaže da uvozi najkvalitetnije rase svinja iz Nemačke, Mađarske i formira proverena grla. Ja sam svake dve godine gledao da osvežavam krv svinja. Da li sam donosio iz uvoza, donosio sam i pijetrena iz uvoza, donosio sam i švedskog glanda, sa pre dve godine sam kupio iz Pika Tamiša, preko 100.000 sam platio to grlo. I dan danas to grlo ima negde oko 400 kg. Možda vidit ćete ga kasnije kako je to grlo. I ja od najbolji grla što saznam da farma neka donese, ja odem odme i kupim. Zbog toga i dobijem ono što ja želim, vrlo visoku mesnatost. Sada nedavno smo radili neki 15 nazimica, koje su svaka imala preko od 58 do 64% mesa. Moj nera svaki ima procenat mesa negde preko 60%. Takva grla ja sebi ostavljam koji bi preko 60% mesa. I ja problema nemam sa plasmanom uopšte svinja za proizvodnju mesa. Krmače, nerasti, nazimice, svako ima svoj obor u nizu urednih objekata koji se nalaze u dvorištu porodične kuće Davidovih u Melencima. U neposrednoj blizini su i silosi sa oko 2000 tona kukuruza u klipu, što prema rečima domaćina predstavlja neophodnu rezervu. S obzirom na sistem rada i iskustvo, Dragomir Davidov našao je pravi recept za uspeh. Kiša nas je ispratila, sunce dočekalo u melenačkim vinogradima. Vinogradarstvo, kao i stočarstvo i ratarstvo, imaju dugu tradiciju u ovim krajevima. Vinogradarstvo počelo da se razvija od nastanka mesta i naseljavanja, još od 1760. godina, jer pretpostavljam da vinogradi nisu bili odmah, jel? I isparcelisano je nekih 500 hektara i one se nalazili sve do Kumanačkog atara i sa one strane Rusande do Banje. Prostirali se. Nažalost, danas imamo nekde oko 50 hektara vinograda i voćnjaka. Od ti 50 hektara, Udruženje vinogradara Peskara Melencije, edukacijom i saradnjom sa Poljoprivrednom fakultetom, Departman za vinogradarstvo u Novom Sadu, zasadili, mladi vinogradari su zasadili još nekih 15 hektara. Dodatnih 15 hektara. Tako da, to su uglavnom ove savremene sorte vinove loze. Od starih sorti imamo slankamenku crvenu, belu slankamenku i prokupac, a od novih imamo Merlot, Cabernet, Frankovku od crvenih najviše. Od stonih imamo Muscat, Hamburg i druge vrste neke stone grožđa, a od belih imamo Chardonnay, Rajnski i Italijanski Riesling i Muscat Otonel. Sa nadlački Dragomirom, starim vinogradarom koji pomaže mladima u podizanju novih zasada, kojih je sve više, proveravali smo stanje i ovogodišnji kvalitet grožđa. Ove godine je pokazala izuzetni rod što se tiče špalirskog zasađivanja vinograda i to je gro roda na tim parcelama. Međutim, u parcelama koji se bave odgajom vinograda na Čokotu,
ljudi su jako napravili velike greške što su vinograd orezali pre ove njegove vegetacije. Znači, mora da se pokaže okca donja da su zdrava i onda se vinograd orezuje. Međutim, mnogi su to uradili mnogo ranije i tu na tim parcelama nema opšte roda. Kada će biti prva berba? Prva berba se očekuje, mi očekujemo na špaljerskom delu grožđa, zasada vinograda, negde oko polovine avgusta. Mali proizvođači, kao što su ovi u Melencima, čuvaju tradicionalnu proizvodnju i kvalitet i na taj način se trude da drže korak sa velikima. Ja znam da iver ne pada daleko od vlade, ali ja više volim da radim vinograde. Reži, kopaj, škrnjaj, špricaj, veži, pa iz početka sve ponovo trči i beži. Uz dobro vino preporučujemo pastrmku sa planinskih vrela. Ovo je ta čuvena pastrmka koju zovu blago vrela. U čemu je u stvari tajna kvaliteta? Kvalitet čini voda i način ishrane, ništa drugo nema. Odnosno, hranu koriste svi ribnjaci isto. Voda je direktno sa izvora? Jeste. Voda je sa, tamo postoji vrelo, dosta jako vrelo. Voda je za piće, tako da je dosta kvalitetna i pastrmka. I vidimo da imate dosta ovde, deca kažu, zlatne ribice. Da. Mi smo prvo mislili da je albino, ali u stvari nije. Nije albino, to je isto vrsta kalifornijske ribe, ali u toj boji. Deca obožavaju zlatna ribica, ispunjava želje i tako. Insistiraju stalno da kupe po neku. Ovdje smo u parku prirode i potrebno je da se u stvari usvoje posebni standardi da bi dobili dozvolu za odgoj ribe. Da. Šta se to podrazumeva? Potrebno je svake godine da se obnavlja dozvola. Potrebna je vodna dozvola. Moraju da se ispunjavaju uslovi. Da u stvari vodimo računa o ulaznoj vodi, o izlaznoj vodi i tako da. Ribnjak je kapaciteta oko 15 tona, ali sve se prodaje. Isključivo ovde, tu i po neki restoran kupi. Ne radimo na veliko jer politika ribnjaka je da se cele godine stalno da ima ribu. U bilo kom periodu imamo ribu, niko se ne vratlja bez kupljenja ribe. Zato što smo udaljeni iz grada, ljudi dolaze tu da kupe ribu, a mi da ih ne... Čuvate svoje kupce? Da. Ovde je tajna kvaliteta pastrmke. Da. Ovde je taj izvor odakle se snabdeva ribnjak vodom. Da li ima uvek dovoljno vode za ribnjak? U letnjem periodu kad je velika suša, desi se prošle godine oko 13. jula je nestala voda. Dešava se, to rešavamo pumpama. Je li to svake godine u isto vreme? Pa nije u isto vreme. Legenda kaže da negde u avgustu treba da nestane voda, ali legenda ne dešava. Legenda kaže da zato što je zemlja okrugla, pa nekako kad pa se izokrene... Pa nekako sifoni, ko zna kako. da presuši, da ode voda na drugu stranu. Ali vaša praksa kaže da to nekad bude, Nekad bude, zavisi od godine. Nije stalno i ne presuši potpuno. U svakom slučaju ovdje se sada dolazi zbog pastrmke, ali zbog ove divne prirode i vidimo jedno baš lepo vikend naselje, ali da li žive sela, ima li naroda? Sela su sve staračka domaćinstva i
U letnjem periodu dolaze kod roditelja, deca, tako, posetiju, a obično ovaj, sela izumiru. Nekad izumiru. Se sve ovdje belilo od ovaca, imali yes. sad životinje? Sad ima vrlo malo. Recimo, Dojkinci je nekad imao 20.000 ovaca, sad nema ni 200 ovaca. I vi onda goste nudite čime nego pastrnkom? Pa da. Možda niste znali, u jednom vrtiću u Zemunu rastu urbani poljoprivrednici. Petar, Anja, Boris, Varija sa svojim vaspitačima uče kako se gaji paradajz, paprika, začinsko bilje i već znaju praktično sve o sistemu koji se zove permakultura, metodu gajanja voća i povrća bez zalivanja, đubrenja za godišnje i višegodišnje biljke. Ovaj sistem radi principom da imamo biljke kojima nije potrebno zemljište za rast. U pitanju je koliko su trese u čemu rastu ove biljke. Pokažem, možete unutra vidjeti. Unutra je voda i ali izlazi. Tako je. I ovaj sistem je povezan sa cevima vodom i konstantno vlaži, da kažem, ovaj, koliko su trese. I u njemu se razvija koreno sistem koji skuplja sve ovaj, hranjive materije. I nije za to potrebno zemljište. Zašto nam je potrebno ovaj problem zemljište? Jer u ovom 21. veku sve manje i manje mjesta za zemljište. I ovo zemljište što je ostalo je zatrovano pesticidima i svim ostalim užasima koji se dešavaju. I sada ovim sistemom, ovaj autopod sistem, nam daje mogućnost da bez pesticida, bez zemljišta uzgajamo razno povrće. Pa onda da vas pitam, deco, da li vi uopšte znate koje je ovo povrće, na primjer? Paprika, tako je. Da li znate možda koje je ovo začinsko bilje? Lavanda. Menta, bravo. Ono tamo iza? Ruzmarin. Uzmite, protirajte malo, pomirišite da vidite da li je to sigurno ruzmarin ili neka lažna biljka. Ovo ovdje, iako nema plod, što bi ovo moglo biti? Jagoda. Ono tamo je lan. To smo sadili gore sve zajedno. I iz one četiri tamo sakcije očekujemo veliki prinos. Koja bi to biljka bila? Pasulj. Bravo, deca. Sjajno. To je to. Recite mi, odakle tu voda? Je li ide od onog rezervoara kroz ova cijevi? Vi pogledaj tamo da li ima tu vodu. I ulazi u ovo. Je li ima vode tu? Ima vode. Može li bilo koja voda tu? Kišnica ova iz kiše, može li dođe? Ne. Šta će se nakupi? Glivice. Glivice, lepo pričeš. Ovu papriku smo zasadili tamo na salašu pre mjesec dana iz semena najobičnijeg. Imali smo radionicu u kome smo ceo proces kako se sadi, kako se čuva biljka i mjesec dana kasnije mi vidimo rezultate našeg rada gdje ćemo mi na kraju ovo imati na našoj trpezi. Pored toga, najbolji način da dete ima kontakt sa prirodom i da vidi kako funkcioniše živi svet. Ne da ga mi ukrotimo, nego čisto kako da živimo sa njim, to je naš cilj. To širenje ekološke svesti, da vide kako se sve to dešava, jer dete u gradu nema mnogo šta da vidi. Mladi poljoprivrednici posle završenog posla oblače bela odela, transformišu se u mlade naučnike koji živi svet, posmatraju sada iz drugog ugla. Time se gusenica hrani, to su njena usta. I šta jede gusenica? Lišće, tako je. I kada poraste dovoljno, šta se dešava sa gusenicom? Postoje leptir. Reci mi, kod kuće, jel ti imaš neku svoju životinju? Imam kornjaču, a kod moje polusestri imam kuće. Aha, a jel bi voljela da imaš neku, na primjer, veliku životinju? Ne znam, kao konja ili tako. Voljela bi konja, upozela konja. Aha, a gde bi ga držala? Pa napravila bi štale. Kod mame hrčka, kod tate ribicu i kucu. I kako brineš o njima? Šta moraš da radiš? Ribicama, ali moraš da daš hranu? Moram. Uh-huh. A kuci? Moram. Primećujete te već, oni su svi slobodni? Potpuno su slobodni, upućeni su to kako se životinje hrane, kako se štite od neprijatelja, gde se kriju, kako uopšte teče životni ciklus. Ništa im nije strano, ni nastanak života, ni nestanak života i mislim da imaju potpuno jednu realnu sliku o svetu koji ih okružuje.
čovekovoj prirodi je da živi u zajednici, u čovekovoj prirodi je da bude empatičan prema drugim živim bićima, što podrazumeva i biljku i životinju. Iz tog razloga mi od najmlađih uzrasta decu senzibilišemo da žive u skladu sa prirodom. Ideja nam je da oni imaju obrazovanje koje podrazumeva realan život, stvaran svet, a ne neko parcijalizovano znanje koje im posle neće biti upotrebljivo u praktičnom životu. Iz tog razloga su oni uvek uključeni u aktivnosti i veliki broj aktivnosti organizujemo upravo u prirodi i u kontaktu sa prirodom. Već od druge godine naše deca su u direktnom kontaktu, oni se bave sadnjom, zalivanjem biljaka, brigom i negom o biljkama i o životinjama. Za ove mališane još uvek nije kraj dana. Između oblaka i sunca izlaze na Dunavski kej i daju primer svima. Taj naš posao mi svakodnevno radimo. Obzirom da nam je vrtić tu pored Dunava i da smo primetili da je Dunav poprilično zagađen i njegove obale, mi se trudimo da od najranijeg uzrasta radimo na ekološkoj pismenosti, da radimo praktično ekološki aktivizam, da čistimo, da ostavljamo poruke komšijama, da se zahvaljujemo ili možda grdimo malo komšije zbog neodgovornosti. Tako da mi već imamo plažu koju smo očistili, to je kod kajak kluba Zemun. I čuli smo sad ovde, roditelji su nas kontaktirali da i ovde se nalazi neko smeće na samoj obali Dunava, ovde pored šetališta, i to nam je zasmetalo. Došli smo da vidimo čemu se tu radi, šta mi možemo da uradimo i na ovaj način da pozovemo sve ljudi sa šetališta da nam se priključe u toj akciji. Lepo je kada volimo prirodu i kada znamo da se družimo, zato naš karavan nastavlja putovanje i idemo u sela Sjenice. Beležimo šta raduje, šta muči njihove domaćine. Thank you.